Olivero, dobro jutro. Dobro jutro. Evo nas ponovo u polju. Mi smo tu u Krupačkom ataru. Da, jesmo. Da, Sveti Jovan je noga iza. Pa išli smo potom i birali gde da stanemo. Da bi pokazali više različitih primera. Gde smo mi? Ovde je, znači, posejana, izvršena setva ozime pšenice, znači na ovoj parceli ovde, posejana pre možda nekoliko dana. I ovako otprilike izgleda parcela koja je posejana pšenicom. Ovakvih ima dosta u okrugu. Imamo parcele, videli ste usput, koje se već tek treba da se oru, gde parcele koje su obrane pre neki dan tek izvršena je berba kukuruza i spremaju se, znači, za setvu pšenice. Raznovrsno je na terenu. Imamo gde vidimo da je isterano stajnjak da bi se rasturio po njivi, još nije ni porano. Imamo baš onako, radovi su u toku. Evo ovo tamo, suprotno. Tamo vidim da još nije ni uklonjen. Šta je to bilo tamo? Tamo je bio kukuruz gde je uređena, znači vjerovatno silaža, pošto vidite da nema ni stabljika, ni... ali još nije poorana i uzorana i spremna za setvu ozimih srnih žita, što ne znači da možda namerno domaćin ne žuri, možda u parcelu i nije namenio za pšenicu, već će biti neka druga kultura, možda jara kultura, nešto. Tipa lucerke, pa je još uvek ne ore. Ima vremena, ljudi ipak sad gledaju da te parcele gde će biti ozima srna žita, prvo njih poru spreme, poseju, pa posle naknadno rade oranje za prolećnu setvu. Dok smo dolazili, razgovarali smo o tome, ima subjektivnih i objektivnih tih nekih uslova. Ti subjektivni zavise koliko ljudi mogu, da li imaju mogućnosti i finanske i tehničke i bilo kakve, tako da očigledno da ko je vredniji, ko je mogu, on je uradio ovako, ko nije. Pa pričali smo u kolima da stanje na terenu kad se pogledaju parcele. Da. Nije sve krivo vreme i vremenski uslovi koji su bili ove godine. Jeste specifično, ali ne ni toliko specifično. Znači, suša nije ni od ove godine. Suša je prisutna već duže vreme, ti sve većih intervala bez padavina. I primetili smo i vi ste primetili da imamo parcele koje su obrađene, sređene, sve. Imamo parcele prosto koje još nisu obran kukuruz. Ipak nije tu samo, to nema veze sa klimatskim uslovima, već sa organizacijom unutar gazdinstva. Prosto imamo poljoprivredne proizvođače koji na vreme žele sve da urade, imaju i mogućnosti i mehanizaciju i malo pre smo pričali i ljudstvo i finansije i... I mehanizaciju, i oni su već posejali svoje parcele, većinu parcela, jer takvi proizvođači i obrađuju više hektara, pa ne mogu jednom danu da poseju sve. Ali za par dana, nedelju dana, oni privrše kraju setvu ozimih kultura. Tako da sve zavisi i od domaćina. Nije sve do uslova klimatskih i da li je pogodno za pripremljene.